sam biti jasno. Jao, što je Lenis po razvoj. Ovo je minijatura. Kako je divno? Piroškog ćelima. I ja. I to je... Predivno. I to je predivno. Naše zvanično priznanje koje mi dodeljujemo. E šta? Divan poklon ste mi dali, zaista divan. To je vaše ime i prezime. Priznanje se zove Eurokorak. E, da znate da ću to da držim ovde u...